Biliću, ja tebe znam, pratim utakmice, naravno, sa onog meča u Mrštanu. Igrao si po levoj strani i, boga mi, ja s obzirom da radim prenose, uvek mi je bilo onako malo sa strahom kad imaš loptu, odigrao si odlično i od tada se sećam tvojih igara. Prijatno sam bio iznenađen kada sam čuo da ćeš doći u Pirot. Kakav je tvoj prvi utisak i jel ti padalo na pamet? Znam da su i ranije želeli da će doći u Radničke. Pa trebao sam još letos da dođem ovde, ali nismo došli, nismo se sporazumeli, nismo mogli se dogovorimo, ali evo sad je sve okej, dobro sam prihvaćen u klubu, došao sam, Radnički Pirot je klub s ambicijama, zbog toga sam i došao ovde, očekujem dobre igre i očekujem da napadnemo tu prvu ligu i ako Bog da uđemo. E sad, neću da upoređujem Mrštane, Pirot, ne znam koje druge gradove, ali sve ukupno utisak ovde. Po utisci su okej, skroz prihvaćen sam u klubu, kažem, od strane igrača i uprave, baš kako treba, za sad mi je sve okej, super. Radnički želi ove godine prvu ligu, ti želiš da se afirmišeš potpuno, tako da su vam ciljevi zajednički. Da, naravno, očekujemo taj ulazak, imamo dobru ekipu i nadam se da ove godine bi trebalo bude to. Dobro, neka je sa srećom. Hvala pa.